Kakve informacije ovoga jutra imate o vašem ocu? Da li je poznato gde se nalazi, u kakvom je zdravstvenom stanju, jeste li se čuli sa njim? Ovako, danas je šesti dan. Nažalost, nemamo neke nove informacije. Za nas je ovo još jedna bila teška neprespavana noć. Naročito posle izjave šefa Euleksa da on ne zna za sigurnošću gde se nalazi naš otac, tako da ne znamo ni mi. Nemamo informacije ni o kakvom je zdravstvenom stanju, ni gde je, ni kako je, pa na kraju krajeva nemamo ni informacije da li on dobio svoju adekvatnu terapiju. Takođe, pozvala bi se na ovo što je on rekao, da on ima prava koja su u ovom trenutku apsolutno, garantujem, sva prekršena. Moj otac još uvek nije dobio pravo na poziv i nema nikakvu komunikaciju sa svojim advokatom, kao i to da on kao pritvorenik ima pravo ne na jedan, nego na više lekarska pregleda, a koliko mi to znamo, još uvek se ništa nije dogodilo. Eto, tako da, nažalost, nikakvih novih informacija. Šesti dan, mi nemamo ni jednu novu informaciju o njemu i njegovom stanju. Dobro, ali mi smo sigurni da vi, vaša porodica, ali i advokat vašeg oca, pokušavate svi zajedno da dođete i do informacije i da dođete do svog oca kako bi saznali makar da li su ti lekovi, da podsjetimo sve gledaoce koji ne znaju, vaš otac je srčani bolesnik, da je otac dobio te lekove, pa šta vam kažu iz kosovske policije? Zašto uopšte ne možete da stupite u kontakt sa vašim ocem? Pa oni kažu da je to sad jedna vanredna situacija i da će to malo ići sporije i drugačije, ali mi se svakog trenutka nadamo da ćemo dobiti neki konkretni odgovor. Naš advokat je uložio žalbu na pritvor i u toj žalbi je naveo sve podatke, odnosno na njegova prava i na to da mi nemamo nikakve informacije. Mi se iskreno nadamo, kako je rečeno, da je on to dobio, ali posle one sinoćne informacije izjave šefa Euleksa da on nije siguran i još uvek posto smo se opet zabrinuli i opet smo na nekom velikom početku da li je ili nije. I samo bih rekla kao jedan lekar da nije poenta samo da on dobije lekove, nego da prosto dobije jedan pregled. Možda ti lekovi sada nisu lekovi izbora u ovom trenutku u situaciju kako se one nalazi. Čete kada, evo, šef misije Euleksa kaže da ni oni nisu sigurni gde se vaš otac uopšte nalazi. Da, eto, to je šta možemo mi na to sve da kažemo? Sve manje, znači sve manje nade, više očaja i prosto apelujemo još jednom na samo jedan poziv da od njega lično, ako možemo, čujemo da je dobro, da je dobio svoju terapiju i to je to. Ne tražimo mi njegovu apsolutno sada slobodu, uviđanje i ne znam sve. Znači pravo samo na jedan poziv da čujemo kako je i u kakvim je uslovima tamo. Pošto je on, kako ste čuli, rekao je da on i ne zna da li je on u adekvatnom pritvoru koji prosto njega speduje. Dobro, i verujem da je to negde i vaša poruka pre svega javnosti, ali možda za kraj da istaknemo i šta bi bila vaša poruka međunarodnoj zajednici upravo po pitanju hapšenja i tretmana koje vaš otac ima od momenta hapšenja, s obzirom na to da evo ništa ne znate pouzdano već šesti dan. Da, ja sam se juče javno obratila međunarodnoj zajednici na njegova osnovna prava i pitala da li on ima uopšte neka prava i da li on stvarno nema pravo i da li je on stvarno ponašao prema njemu kao da je pobio pola Kosova ili šta već, da li on ima pravo na osnovna, prosto njegova prava. Ja sam se juče pozvala i ja se nadam da evo danas je šesti dan, da ćemo danas konačno dobiti bar neki odgovor i neko novo rešenje.